Ja, na primjer, spavam u sobi sa mojim detetom. Malo dete, 3 godine, 4 godine, 5. Ja ako se uveče ne pomolim Bogu, da dete ništa ne sanja, da se dete ne budi, i tako dalje, ako se ne pomolim Bogu za to. Po pravilu se dešava da dete nešto uveče bunca, nešto. A ja kad se uveče pomolim Bogu, Bože, učini, molim te u ime Isusa Hrista da dete ne sanja nikakve košmare, da se naspava dete, i tako dalje, i tako dalje. To se nikad ne desi. To ste testirali? To znaju, i onda, naprijed, ja se noću probudim, ono, ne znam, u neko vreme, u 2 ujutru, da se okrenem na drugu stranu, ja u sebi samo kažem, molim te, Bože, učini da dete mirno spava i sačuvaj dete. I to se uopšte ne dešava. Šta znači molitva? Razumiješ, ko se danas moli pred spavanje? Ljudi se ne mole za sebe, a kamoli za decu. Tako da je molitva ekstremno bitna. Ne treba to da budu molitve od pola sata, to molitve od par sekundi. Moliš se, ja se pomolim pred svaku emisiju, ovu koju snimamo u sebi, kratko, ili kad sednemo u auto, ili šta god. A šta će biti Božja volja, vidjet ćemo.